Mr. Mojo Rising, ovo isto bilo tamo, znaš. Sve ovo je da se vrati gdje je bilo. Da, te uopšte mi nije jasno što mi ništa sjedam. Šta? Mnogo stvar. Pa ste se te vidi, bro. Nisam ono prigjera sam sve u sebi. Ja mislim zatvorim. Ja baš ste, brat. Sjedam, ovo si miš? Ja, sada treba prepakujem tvoje forme, Mare. Znaš ti šta je to? To je... Usporio sam. Što ne znaš šta mu? Jure, sada ti. What the fuck? Koji update su rad? Gle, gle. Ne znam šta mu je, brate. Ovdje mi bije, vidiš, sad je okej. Okay. Uzi, probaj ga sad, molim te. Probaj ga. Vidiš, sad je okej. Okay. A sad će iš posle nekog vremena, samo da oduzmem da se uspori. Brate, sad bi ga razbio, znači. Nije mi jasno što to radi. Mogu mi nije jasno. Pazi, kad je na maksimumu, brate, na maksimumu je podašao. Pogledaj. Pogledaj, molim te. Mogu ovako. A ovo ništa, ovo dume kao da crpi. Znači nema uopšte efekta. Sad kad sam izbol, da vidiš, dođi sad, dođiš. Pogledaj sad kako je na fast. Evo sad, okej. Okay. A posle nekog vremena sam će da uzmi da ga sjebe. Na džavu to radiš, ne smije da bude toliko spor, čovječ. Znaš to ne smije da bude... Pa, što, što staviš, ne staviš na fast, jeba, skroz. Ni tad je sporo. Sporo? Da, brate. Koliko nije, viš da je okej, brate. Pa meni nije. A druga stvar, ima u drugom trutku da mu se čepi, ima bude mnogo brzo. Evo se čepi. Što to i dalje svetli? Beo. Ko zna šta sam isključio? Ja sam ti isključio nešto drugo. Možda tastaturu. Mhm. Not connected. Brate, miš i puk. Hala, hala. Preko zbog. Ovo je video odmah, brate. Evo, live preview. Znači, puko mi miš. Baš je. Ništa, sad ćemo posle, ovaj, posle do, do plazne ima stem po pravi deset, pa što prije da zvuče. Čip, verovatno, znaš. Zbadam i da ga ubadam prvo. Pukom u čip, verovatno, ali ga ne vidi ovdje, brate, kako treba. Strašno. RM, brate, procesor u... Kako se svojili? Znaš što? Zbog bash script ekrana. Kako bash script ekrana? Bash script ekrana. Da me usporavate više, ste to uradili, ne mogu da verujem, brate. A meni, brate. Da li je moguće ste to uradili? Ovo je za tebe, morali smo nešto da ti ovaj... Znači, zato meni kompjuter kad sam rekao zašto upaljen, tad je bio upaljen, zato što ste bio upaljen. Ja to ne, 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 nije to, ne, pisali smo skriptu još u petak, razumeš? I onda ovo nije Chrome te odradio 11 sati kako smo htjeli. I onda dok se ti ponotoš tamo...
Sam izvan njegovog sensitivity, jel? Sam sensitivity, bre. Ti meni je nosta prednim brojem želim 15. Gde ste ubacili to da izbriši? Znači, ne mogu da veram. Kako ste... A, znači mi se za kameru, bre, što ti prednim. Šta se smijem, bre, jebete me ovdje, uskuravam i više. Pa šalam, bre, što... Jeba, dobro.